U utakmici 17. kola Prve lige Srbije fudbalski klub Trajal pobedio je Budućnost iz Dobanovaca sa 2-1. Najzad je Trajal prekinuo nimalo prijatnu seriju od 13 prvenstvenih utakmica bez pobede. Iako su gosti poveli, Trajal je slavio pred svojim navijačima golovima Osmana i Admira Kecapa. Zadovoljan sam naravno pobedom, ali mogu reći da predstoji ogroman rad sa ovom ekipom. Puno rada. Tako da ne trebamo da se zavaravamo. Ja sigurno neću, nisam takav, ali rekao sam igračima u slučajnici da je super što smo dobili utakmicu, ali da nam prestoji ogroman rad. Jer ima puno stvari koje jednostavno ne bi trebalo da se dešavaju u ovom saveznom rangu takmičenja. Ali o to potom imamo vremena. Na nama je da ovih još 6 utakmica do kraja odigramo što bolje budemo mogli, da ostavimo što veći broj bodova i onda u zimskom pripremnom periodu da se pripremimo kako treba i da to bude onako kako ja želim da bude. Mislim da smo i danas pokazali ovde da nismo zaslužili da imamo samo 7 bodova, da smo ekipa koja treba realno da bude od tog negde, ne znam, 12. do 16. mesta, nismo ni nešto preterano jaki, ali generalno mislim da zaslužujemo da imamo mnogo više bodova i siguran sam i kažem i posle ove utakmice, sad sam rekao igračima dole da nekako sam posle ovoga i još veći optimista oko te borbe za opstanak. Nadam se najboljem, radit ćemo, trenirat ćemo, spremat ćemo se i ako uspemo u ove dve utakmice da osvojimo 6 bodova, sigurno ćemo biti konkurentni i u drugom delu prvenstva. U 18. kolu Trajal sledećeg vikenda gostuje u Beogradu ekipi Grafičar, trenutno četvrtoplasiranu na tabeli Prve lige Srbije.